Evo nas ljudi, nastavljamo gdje smo stali tačno u prošloj epizodi. Prošla epizoda je bila jako napeta, svaki čas sam očekivao da izleti od nekle. Evo sad smo došli do šina, do voza nekog, stanice neke, ne znam ni ja šta je ovo. Aha. Oh. Tako se pojaviše svi ovi ljudi. Da vidimo. Oh. Ne stadrši ljudi. Dobro. Šta dalje treba? Treba mi neka šifra. Šifra sa 4 broja. Redosled. To su ta 4 broja. Sad ćemo da probamo. O, dobro. Potrefili smo šifru. Okej. Idemo dole. Da povučemo, ne. Tu ne možemo, znači idemo dole. Dobro. Zaključeno. Tu je zaključeno, zaključeno, zaključeno. Tu mora biti ovo. Šta je sad ovo? O! Ima. Aaaa, ko si ti? Who are you? Please. Aaaa, ovo je. Ovo je beskućno, ne? Dakle smo mi sad došli. Odovud, jeste, idemo sad dole. Au. Idemo u mrakaču. Okej, da vidimo. A? A, ovo je idealno mjesto za... za ćeranciju.
Ovdje imamo inventar kao neki novo pisao. Znači mi ćemo neđe nekada dobijemo i taj pištolj. Oooo! Vidi ga, vidi ga, vidi ga! Vidi ga, vidi ga, vidi ga, znači bila nam se učinjela tu da on stoji. Mene si našao da zavljavaš. Ajde, idemo, begaj ga. Silazimo u neke podrume, umjesto da bežimo, mi silazimo u veće podrume. O, nije. Evo nas napolje. Super. Znam, vidi gdje smo došli. Napravili smo samo krug. Zatvaraj vrate. Da onaj od 3 metra, mada on ne bi ovdje mogo ni da uđe. O! Vidi, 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 čekaj se, čekaj me. Čekaj me da izađem, samo mi se čekaj. Vidi, ti mi kucaš, jel, i u prošlu epizodu. Ja ne znam ko kuca, ti mi kucaš, sad ga nema. Znao sam. Sad ga nema, jel? Ima ga. Čekaj da te pitam nešto. Ti mi kucaš, znači. Ko mi kuca, on mi kuca. Nađi vamo da se obračunamo ja i ti. Ima li što na ove kamere? Evo ga, o 3 metra čovjek. Ne mogu da otvorim kameru. Evo ga. Vidi, zaključašeno. Pa ovo je moj ofis. Vidi što me zaključaše. Da ne mogu da izađem. Okej. Ključ! Kakav ključ u sad da ovdje nađem što li normalno? Ima i kamera tu. Vidi ti to. Shit, molim. Telefon ne radi. Još malo metaka. Vidi, opet mi on kuca. Opet on mene kuca. Stani bre, da ti ja tamo mogu da nađem neki pištolj, volio bi.
sad? Aha, evo je strelica. Okej. To je to, checkpoint znači. Više ta pištolj da dobijemo, brate mili, ili neku pušku. Ha? Kako sad ovo? Tu, evo ga. Tamo ne možemo, jo? Vidi, vidi, vidi ti. Šta je ovo, pa će mi trebamo da idemo. Ne znam šta je sad ovo. Sam ih vidio. Okej. Okej. Tamo sigurno ne možemo dok ne izgasimo ovu vatru. Če sad ide? Tu je ništa, koliko ja vidim, ništa, tu je vatra, tu ne može znači pravo. Zaključeno. Oči mu se vide, vidi, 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 oči mu se vide. Vidi, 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 vidi. Oči mu se vide. Oči mu se vide. Sigurno smo sad zatvorili onaj tamo dio gdje je vatra rigala. Evo ga, trči, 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 neđe. Trči, trči, neđe. Neđe, trči, samo da vidimo zatvorena vatra. Jeste, bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Da li tu, da li ovam?
zajebano kad se otvori nekoliko puteva, kad se otvori. Aaaa, Bože! Evo ga, napao nas je. Šta sad? Je li to trebalo da se desi ili možda smo pogriješili? Ne znam. Možda nismo trebali na ovo duđe. Ne, nije, ili je to to. Ti onaj što kucaš, jel? Vidi, vidi, vidi ti njega. A? Ti si onaj što mi kucaš, jel? A? Što je bio? A? Uđu? Aj, nemam sad vremena za tebe. Ti si onaj. Idem. Mrakača je opasna. Lako vam je u mraku tu da se krijete. Našao sam još jedan sprat. Evo ga. Onda ovaj mrakače nisam mogao ni da vidim gdje treba da ide.
ništa. Aha. Kako otvaraju se vrata polako. Evo ga, to je to. I to bi bilo to za ovu epizodu, ljudi. Ako vam se svidjelo, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi.